Jel ima još ovo nekih reči ovo u srpskom jeziku? Pa ima, na primjer, reč svrsishodan. Šta to znači? Koje još ima zamenu ovo reč svrsishodan? To je ono kad je čovjek kad ovo kad govori i ovo ima svoju neku ovu se zove to, svoju neku ovu korist. Ima svoju korist.